Halo? Halo? Sam u eteru? Ne mogu vjerovat da me ova pederčić izbacio iz etera. Ej! A to Zoran bio on. A sudeći po ova dva zuba u glavi, kima brijem da je on. A dečko se muči, stari moj, jedan za juhu, drugi za meso zubić, ono. Neki dan me zvao baš da mu sredim nekakav mostić, ono. Rekao, stari moj, kakav mostić, nisi ti arhitekta, ono, pa znaš da i radim jebote, ono. On bi mostić veli za zube, ovo. A, dok ja skužim, stari moj. Rekao, nema problema, imam ovu Petru zubarku, ono, sredit ćemo to. A, on, sve zubi u kvartu kje imamo, to su njeni. Njeno djelo, ono. Tako da, ono. Nego, stari moj, ovi kako smo odjebali, ne mogu vjerovat, čovjek, pa oni znaju kako sam ja na fejsu. Pa ja sam na fejsu kralj. Kralj lavova, stari moj. Trebice skakuću oko mene, ne mogu vjerovat. 2800 prijateljica imam, niti jednog frajera. Ne mogu vjerovat, javila mi se neka mala iz Novalje, ono, stari moj, bila je bonbon, ma kakav bonbon, avion. A danas, ko Twinsy izgleda, stari moj. Kad sam ja to vidio, ovo Ed Friend, ovo ono sličica iz 97. Može, okej, okay, prihvaćeno, ulazi unutra kad sam ušao. Rekao, šta je ovo? Slike od mame. Šta je ovo? Brzo ja capam to. Restart, enter, ovo, ono, no mok. Neće se ugasit, mala mi na ekranu. Ja se bojim, mrak je, jebote. Šta da radim, čovječ, kog da zovemo? Ono, vidim, piše mi nešto, fališ mi to. Kom ja mogu falit, stari moj? Pa ja mami svojoj ne falimo. A kamo li njoj? Ono, rekao, mala, zajebi, idem ja. Uspio sam ugasit kompić, nestalo struje, hvala Bogu, idem ja dalje.